Zdravo, drage vodolije. Hajde vidimo vaš tarot za februar. Idemo prvo ljubav. Vi morate vidjeti šta je za šta. Prva dva dijela mogu biti povezana. Kako kome. Drugi deo je običan za bilo šta. Privatno čitanje ponovo radim. Hajde vidimo vaše energije. Pa imamo neki rast u februaru. Da li se vi podižete, dolazite sebi kako god. Hajde vidimo šta se to dešava, kakve su karte. Kralj štapova. Kočija. Vitez pentakla. 9 pentakla. Kralj mačeva. Vitez pehara. Empress. Možete lako čuti vest o nekom povratniku od pre ili neko vaš. Kako im je sve u redu. Kako im je sve ok. Onda imamo kralja mačeva, viteza pehara i empress. Ma da, sutra malo im je sve ok. Nešto tu žulja. Ako mislite da je nekome bolje nego vama, nije. Pored Empress karta sunca. Onda ide Emperor. Emperor karta budale. Dva mača. Očekujte razgovor, izvinjenje ili uopšte osjetit ćete njihovu želju da možda popričaju malo. Negde malo jeste srećni što nije baš sve tako kako su vam rekli ili kako ste mislili. I dalje ste vi taj par, Empress i Emperor. I čini mi se da vam je čak i isto. Empress karta sunca, Emperor karta budale i dva mača. Bukvalno priznanje jebote koja sam ja budala bio. Ili koja sam ja budala. Ja ne znam gde ovo vodi, to ćemo vidjeti u sljedeće čitanja, ali to je ta energija. Ako su vas slagali, nisu vas dobro slagali. Dobro su vas slagali, pardon. 5 štapova, borbeg. Hermit. Ljubavnici. 6 štapova. Za mnoge od vas povlačenje pa pomirenje. Još jedna rasprava pomirenje. U svakom slučaju ono što budete želeli to će vam biti. Ako ne budete želeli da se mirite ili ako nije takva situacija, svakako je pobjeda vaša. Da li ćete vi vidjeti pravu situaciju? Da li ćete dobiti priznanje? Moguće da imate posla sa devicom, sa ovnom. Može biti bilo koji znak. Može biti neki vodeni, vatreni, vazdušni, svi su izašli. Uglavnom, pa zašto raz? Zašto ta prva karta? Pa nešto će biti baš kako treba. Što niste mogli do sad, evo sad ćete. Što niste sad vidjeli, evo sad ćete. Dobit ćete otlaču dasku. Sad neki će se tu i miriti, ljubavnici i šta po. Vi mi nemojte na kanal dolaziti više. Vi koji ste u lijepim vezama. Dođite kad bude problem. A neki će završiti u sasvim drugoj vezi ili već jesu otpočeli nešto, ali će imati osjećaj da su pobednici. Uglavnom, ili zbog tog spajanja za neke, te priče, tog razgovora, tog nečega, ili spajanja energija, ne morate se vidjeti. Pobeda, to je ključno. Sad kako ko na kojoj strani ide. Ajmo da vidimo šta ćemo pokriti. Ovo čitanje mi je lijepo. Ovo mi se sviđa. To je završena priča, ljubavnici više šta pobjeda. Mislim, vi znate kako.
Nije svima isto, jel tako? E sad idemo da vidimo šta pokrijemo, dosta toga ima. Između Empress i Emperora je karta sunca, a nakon Emperora je povlačenje, Hermit. Ko će se povući, vjerovatno on. Ovo kao da je borba ko je srećniji. Kome bolje ide sa kartom sunca između. Ajmo da pokrijemo prvo kralja štapova. Ja bih rekla da je ovo sve jedna osoba, a vi to po vašem. Emperor, jest. Kralj štapova, Emperor, vitez pehara, princeza pentakla i 4 štapa. Koje su to vesti koje se čuli? Po vezi neke njihove veze, simpatije, veze, nešto ima veze sa još nekim, a moguće da čak čujete da im je navodno bilo lepo i sve super i na kraju vole vas. Ili čujete glas da su rekli lepo o vam. U vezi vaše veze, vaše ljubavi. E sad ajmo kočiju, ajmo taj povratak otpisanih. As pehara. Kao da, ne na primjer, nego 99% je neko ušao odmah u vezu. Neku vezu. E sad kralj mačeva, znači šta kad se vraćaju? Navodno 10 pehara da se ostvarili su, srećni su. Navodno. E onda vitez pehara, taj njihov pad, priča o nečemu što se samo nije ostvarilo. Evo, tako malo fali. To vi znate šta je. Ajmo Empress pokriti. Puni su priča, da biste vi vidjeli kako je njima dobro. Empress 10 štapova, a vi priznajete da je teško negdje. Bez obzira, znači vama već jeste teško. E sad, da vam je teško zbog njih ili što vam je život takav neki tamo, vi nosite ti 10 štapova. Nešto privodite kraju. A karta sunca, nju pokrivamo. Princeza mačeva. 9 pehara. To je ono, kada vas ogreje sunce, kad špijunirate. Princeza mačeva je uvek špijun. Ili paž mačeva. I 9 pehara. Nešto će vam zadovoljiti ego. Nešto neće moći više da sakrije. E, ajmo Emperora pokriti. Obešenjak i 6 pehara. E sad se ovdje traži da se nešto iz prošlosti prepravi. Ako je ono što smo rekli ulazak u drugu vezu, da se prošlost ne ponavlja. Znači to je ogledalo šta ne bi trebalo. E, ajmo Hermita pokriti. Uglavnom ima dosta prošlosti ovdje. Kralj štapova. Uverenost, odnosno neumerenost, karta suda. Opet karta prošlosti, karta sunca. Jako su velike i dobre karte. Princeza pehara. 7 pehara. Bojim se da ovi imaju neki poruk, ljudi. Nešto kriju od vas. Možda upravo otkrivajući to otkrivate da njima nije se tako savršeno. Možda ste uvukli u nešto, navukli na nešto. To vi znate što se dešava. Uglavnom iz tihog moda, eto ih brzo. Ovo će biti pre neumerenost nego umerenost. Lažne vesti o sebi u vezi prošlosti. I nešto kriju. Postoje tajna. To ćete vi otkriti šta je. Neki će se pomiriti, ovo je njihova priča. Ali također neki će završiti sa drugima, ali ovo je njihova priča. Biće da je od prije. Ajmo savjet neki. Oni koji se budu mirili, čini mi se da će se to zakomplikovati. Ovo imaju neku tajnu. Biće najsrećniji oni koji su s drugima krenuli nešto. Znači, savjet vitez štapova.
2 pehara. Ako trebate da se sretnete da biste nešto isterali na čistac, to uradite, nemojte bežati. Znači, suočite se. I to će biti dobro za vas. Ajmo za energije vaše inače u februaru. Možda se i poveže, vidjet ćemo. Dobro je s njima. Hajde da vidimo energije za inače. Ovo može biti bilo šta. Da vidimo u kakvom ste modu. Pa neko je otvoren ili da se izvine ili ako se izvine da vam vrati ono što je vaše. Ili neko otvoren za vaše izvinjenje. Znači to visi u vazduhu. To vi znate šta je. Hajde da vidimo kakve su vam karte. 6 štapova i ovde. Neverovatno, uvijek se povežu ona dva čitanja. Kakva je energija u prvom, takva je i u drugom. Ali bukvalno neverovatno. I nikad nije ovo mašilo do sada. 6 štapova, 5 štapova. 4 pentakla. Toranj. Vi ste već nešto prevazišli i sada, ja ne znam da li to ima veze s ovim gore, ali nešto ste prevazišli i lagano učite kao da se podučavate, doškolovate ili čekate pravi moment, znači ostajete na nekom mestu zato što morate još neko vrijeme. Onda imamo toranj, 2 pehara. Ako ste čekali susret, dogovor, dokument, evo sad stiže. Karta lude, rizik također, nešto novo moguće, da vidimo. 10 pehara. Znači, kao da je bio period stagnacije, nešto je falilo, neki papir, neki dokument. Nešto. I onda odjednom je krenulo da se dešava, da li je to vaše putovanje, da li je to spajanje sa nekim nečim, dobijate odgovore, završavate kurs, nije važno, nešto se dešava. Da li razumete, da li dokumenta, da li upoznavanje, da li nešto i eto, rizik se isplati i ostvarenje želje. Znači ono što ste čekali, dobro je što čekali, a dobro je što niste ni malo trebali biti tužni jer ste znali da ćete doći na pravi cilj. Na pravo mesto, da ćete doći na cilj u stvari. Sad, vidjet ćemo u februaru kako će biti, jel tako? 3 pentakla, moguće da je posao, nešto se gradi, ono što radite vrijedno je divljenja i moguće je da ćete imati izbor 2 puta, 2 posla, 2 fakulteta, vi znate. 2 radna mesta, možda prihvatite oba, razumete, ali imat ćete izbor. I 10 štapova, a bit će i teško, jel tako? U svakom slučaju, možda ono teže ostavite, pa krenete lakšim putem. Empress, 7 pentakla. Da, čišćenje puta neko, svakako. Čekanje pravog momenta, sad kao Empress znate pravi moment. Pet mačeva, ali neko mora biti razotkriven ovde. Pa zašto? Pa ova karta meni uvek govori, ovo je 5 mačeva. Znamo da je 5 mačeva uvek ili iza ili nešto isto. Vidite kako pa sa mosta ove osobe i ovi mačevi koji idu ka njemu. Kao da vas je neko gledao sa visine i nadao se da obujete vi. A eto ga, vi gledate u tu osobu kako je se to dešava. To vi znate šta je. Znači, neko će morati otpasti ili nešto će morati otpasti. To može biti i život za Boga koji sam ne veruje kako se nešto odvija u vašu korist. Kao da je nešto bilo, nešto je bilo zapisano možda u zvezdama, na primjer, ili u kartama, ali ne, evo sad se dešava drugačije. 8 mačeva. Jasno vidite da ćete biti, bili ste negde, ili možda bude moment da budete žrtva negde i to vidite. Sa 8 mačeva svesno ili svesno ulazite negde nešto što nije dobro po vaš obraz, na primjer, ali tu će neko stradati zbog toga. To vi znate. Ili se već dešava? Tu je februar.
U svakom slučaju, vam ovdje ste bili žrtva, više nećete biti. I 9 mačeva. Imaćete brige, ne znam da je to povezano sa svim ovim, kao da nećete moći da se radujete. Biće nesanice i anksioznosti i tekako. Mnogo mi je ovdje mačeva, neki će možda i otići na neki zahvat nešto. Pa teži oporavak, na primjer. Da. Ne volim ja da govorim ružne stvari, ali Empress ovdje, na primjer, je trudna. Trudna sa svojim željama. I tu je 7 pentakla, 5 mača, 8 mača, 9 mača. Na primjer, vi ili neko u vašoj porodici, ako na primjer ide na tu vantelesnu, pokušava da ostane u drugom stanju, neće baš uspeti u februaru. Još treba nešto se raščisti. 7 pentakla uvek govori o tome da put treba da se očisti. Da nije sve zrelo, da nije sve jasno. Razumete? E sad kako koga kači. Tu ste možda i vi ili neko vaš. E sad, rekli smo više ishoda, je li tako? Ne može svima biti isto. Daj da... Ja razmišljam nekad da zadržim reč. Što bih to radila? Neko može da me zamrzi zbog toga, kad kažem ovako neke malo ružnije stvari. To sam ja. To sam ja. Ako me voliš, zato me voliš. Verujete da mi nemamo ni jednu kartu da pokrijemo. Ovdje sve je jasno kao dan. Ali zato imamo jedan savjet, da vidimo. Ne možemo 2 male. 3 mača. Prihvatite ranu. Kako, zašto volim kartu 3 mača? Pa to je ono što vas je satrao. Pomirite se sa mrakom u sebi. Prihvatite da ljudi koji nam nekad prave najveće zlo, navodno, u stvari vam čine najveću uslugu. Ne bi mi bili mi, ne bismo bili ovako jaki, pali bi negdje sljedeći put, razumete? Nosite ponosno ta svoja 3 mača koja ste negdje dobili kroz život i pomirite se sa tim. Izađite iz moda žrtve, to su vaši mače, vaše rane. To će vam služiti u životu. E pa to vam je to, drage moje vodolije. Doviđenja.